Ćao svima, ime je Natalija, dobrodošli u moj novi video. Današnji video se zove... Današnji video se zove da gledate kako grmi i seva. Samo što vidite, ja sam onda kočić. Da, evo. On malo, nema malo prljava, a on je jedna koka, drugi treba da snimam. Evo ga prozor. Ćao snimam. Evo će koke. Evo je ispred jedna koka, ali okej, okay, ona neće. Ne, dobro, neće sve. Okej, okay, ali, okej. Okay. Da, vidite, sedmo vreme. Vidite kakav je oblak. Da je pređe neki avo. I ovo, begaju u kuću. Idemo u kuću. Gledam to kaži meni u kuću. Dođi. Ćao opet, Kanja. Ćao, gde si ti? Tu si. Šta radiš? Nije. Vidite to važno. Perfeks. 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 Gde je Rambo? Rambo, ble. Sada neće da dođeš. Sada neće da dođeš. Sada će li ka mangup? Ti mangup. Mogu da si mu uvesti. Reći mi bar što je sam. Čuješ? Ti... Mislim, uveć će noći pada, ono pada odnos. Prije kad bio tepik, nije pada odnos. Čeki, čeki, čeki. Sve kad ovo... Neće, neće. Ma zašto je daći? Evo mama. Ćao mama. Mama, čao. Čao majko. Mama, čao. Evo Anđela. Čao mušo. Ćao. Mama, kaži čao. A ti ne snimaš, što radiš? Ja snimam video. Da je video ide na YouTube. Da. Znaš što se dao i da nosiš ljudski? Kako to nosiš? Guni bre prstiće napred, znaš što da kako? Pusti samo. Evo ga gane kvareba. Ej, ja snijem video. Dobro. Čeri zvati na YouTube-u. Ej, mama ide ne kod komšike. Mama ide kod rabice. Da. Da. Oni plavi auto je moj, ovi crveni, ne znam od kog će. A ovo je od mojeg kočića. Hajde neko iskoči. Unutra. Teći, teći. Evo je Kika. Da, i dobi, sad ću dođem unutra. Ja snimam video. Video. Za YouTube. Teći. Za čas ću skinuti masku. Stavit ću ovdje. Mali, Deši! Deši! Ja tamo je na mali sise, ali možda neće si ja. Deši, vale! Ja, kako je više jatike. Bože, bože, bože. Ovo je Kika. Nju što mazim, ona je Kika. Ona je dobra. Ona je ženska. Ovo je Dogi. Dogi, dođi! Evo ga Dogi! Mali, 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 mali. Mnogo mali. Evo da, Dogi stavlja njušku na moju kameru, okej. Desi, dođi, evo kako je mali, ja vidi ga kako ste mali. Čekaj, Kiko, be... Ešte kad vidimo? Evo, on siće. Ovo je baš mali, ja ću da uzemljeno. Jo, evo se. Mislim da će Kiko mene najviše udari grom. Ako vam se svidio ovaj video, lajkujte ga, komentarišite ga i prijavite se na moj kanal. Volim vas i uživajte za sljedeći video. Ćao! Da, grmi, evo vidite. I seba. Ajde, čao!